Potencijalna povezanost između unosa crvenog mesa i raka tema je brojnih studija i debata već decenijama. Međutim, zaključkom da prerađevine izazivaju rak, a crveno meso ga verovatno uzrokuje, Svetska zdravstvena organizacija je otišla i korak dalje. A evo kakve su reakcije naših sugrađana. Svetska zdravstvena organizacija je donela izveštaj u kome kaže da su mesne prerađevine, uključujući slaninu, suvo meso, kobasice, kancerogene. Šta vi mislite o tome? Čula sam. Pa ja mislim da ako se suše na onim starim, po starim načinima da ne, ali ove nove metode, u stvari sve ovo novo nam je diskutabilno. Mislim da preteruju malo. Ako bismo tako išli, pola stvari bi bilo ono kancerogeno. Pa dešava se svašta. Da li vi jedete mesne prerađevine? Pa jedem. I ne bojite se kancera? Pa šta sad da radim? Kako bude, bude. Svima, tako i nama. Pa verovatno da je tako kad su oni doneli odluku da je tako. Vi njima verujete? Pa verujemo, šta ćemo. I ne trošimo to, sigurno je. Svetska zdravstvena organizacija je donijela izveštaj u kome kaže da su sve mesne prerađevine, uključujući i slaninu i suvo meso, kancerogene. Šta vi mislite o tome? Moguće. Pa ne verujem baš sve, ali verovatno ima nešto istine u tome. Ali na koje mesne prerađevine mislite vi? Pa što ja znam, te salame, viruše i te gluposti koje kakve, ja to ne volim i ne kupujem, iskreno rečeno. A domaća slanina su? Domaće, da. E, to je naše. Mi smo ga uhranili, mi smo ga zaklali, sve uradili. Znači, mogu da verujem sebi, znam čime sam hranila. Pa moje mišljenje da je verovatno to malo prenaduvano. Ipak ovo je slanina i kobasice, šunka, to je naša neka maltene izvorna hrana i naši stari su sa tim hranili. Sad verovatno treba obratiti pažnju da se to ne jede u nekim ekstremno velikim količinama. Nova preporuka Svetske zdravstvene organizacije podrazumeva da su mesne prerađevine sada u istom rangu sa alkoholom, cigaretama, azbestom, arsenikom pa čak i plutonijumom kada je reč o opasnosti po zdravlje ljudi.